Uve Dance je jedinstvena plesna grupa u regionu koja radi u sklopu Plesnog centra Mladost u Beogradu. Grupa okuplja oko 30 igrača sa velikim i šarenolikim plesnim iskustvom. Majstori su za različite plesne stilove, hip-hop, disco-dance, breakdance, za sve plesove u paru i akrobatske plesove, latino i jazz. U svojim nastupima često koriste i maštovite kombinacije svih ovih stilova. Pored toga što njihovi igrači poznaju i konstantno vežbaju širok spektar plesnih stilova, jedinstveni su i prepoznatljivi po svojim futurističkim kostimima, rekvizitima i performansima. Njihova specijalno dizajnirana elektronska odela stalno se unapređuju novim tehnologijama i u tom predelu idu u korak sa najpoznatijim svetskim grupama. Zbog svog atraktivnog nastupa često su angažovani za promocije i sajamske nastupe, a ostaće upamćeno i njihovo učešće u show programu Ja imam talent. Mnogo ljudi ne zna da je Uve Dance grupa postala i pre nego što je dobila sam naziv Uve Dance. Daj nam možete reći kako je sve počelo. Pa sve je počelo 1999. godine, dakle u prošlom veku još. Prvenstveno naša grupa se zvala Oki Doki i onda kako smo rasli i napredovali i razvijali se, jednostavno, pored dečice koje su prvenstveno bili polaznice plesne škole, počeli su i odrasli da se upisuju i onda je jednostavno iskustvo, vreme, godine i napredak je tražio promenu u neki ozbiljniji naziv. Tako da smo bili dugo vremena akrobatski ansambl, takav naziv nam je bio, negde od 2005. do prošle godine smo bili akrobatski ansambl Plesnog centra Mladost i učešće u emisiji Ja imam talenat, gde smo zauzeli visoko mesto, ušli smo u polufinale, ušli smo u baraž za finale među 7 najboljih. Nažalost nismo ušli u samo finale, ali eto, do samog finala smo se borili i malo je falilo, vrlo malo da uđemo, par glasova SMS, jel tako? Publika jednostavno i ljudi ovde u plesnom centru Mladost gde Uve Dance grupa radi, jednostavno su nas svi prepoznali kao Uve Dance posle talenta i sticajem okolnosti smo se, eto, u želji naroda smo pronašli naše pravo ime Uve Dance, Uve Dance Serbia. U Srbiji ne govorimo Serbia jer tu smo Uve Dance, podrazumeva se, ali kada gostujemo u inostranstvu, onda se predstavljamo kao Uve Dance Serbia, da bi se znalo koja grupa u pitanju. Ima par Uve Dance grupa u svetu, tako da eto, mi smo jedinstvena grupa u ovom regionu.
postojimo evo kao Uwe Dance pod tim imenom već nekih godinu i po. I imamo sve više polaznika kako i malih, Uwe Kids, mlađe smo grupe nazvali Uwe Kids, a stariji su Uwe Dance. Imamo i Uwe Dance seniore, jedan par za sada, ali ozbiljan par. Tako da polako napredujemo, imamo jedinstvene kostime, led i neonske i fluorescentne, dakle igramo u mraku uglavnom pod UV svetlima ili u svojim svetlećim kostimima koji su pravljeni od led specijalnih modula i od neonskih žica. Mi smo univerzalna plesna trupa koja radi bukvalno po potrebi namenske i koreografije za određene nastupe, za određene brendove, za promocije. Uglavnom nas ozbiljne kompanije angažuju. Dakle, radimo te plesove u paru, 10 latino i 5 latino i 5 standardnih plesova, dakle tih 10 plesova. Zatim specijalne plesove u paru kao što su, ne znam, salsa program, zatim argentinski tango, disco, fox, disco, hustle, blues, akrobatski blues i ubacujemo akrobacije, podrške, liftove u sve druge plesove koje jeli, mogu da podrže akrobacije i u koje mogu da se infiltriraju te figure. Nije nam se dalo, nije dao Bog. Sakrio nam trag, milo moje. Tuđa sam odavno, ti si dugo s njom. Zovite se Shadow Dance. Mnogo ljudi ne zna za taj Shadow Dance. Daj nam, možete pojasniti. Shadow Dance je, eto, u Srbiji, pa možda smo ga mi onako malo ozbiljnije pokrenuli. To je ples senki. Videli smo u britanskom talentu gde je mađarska jedna odlična ekipa pobedila sa tom koreografijom Shadow Dance-a. Mi smo još uvek, pošto imamo mnogo raznih koreografija i stilova, ne bavimo se samo Shadow Dance-om, mi smo još uvek na tom plesnom Shadow Dance-u gde je isključivo ples bez mnogo pravljenja drugih figura tipa životinje, neki drugi oblici. Uglavnom smo još uvek vezani za pravljenje plesnih figura u senkama. Dakle, ples u senkama, to izaziva ovako i privlači pažnju mnogih, jako je zanimljivo, romantično, emotivno. Može se na YouTube-u vidjeti Uwe Dance, Shadow Dance ili Shadow Dance. Neka ukucaju i vidjet će naš ples, na primjer. Inspiraciju nalazim u energiji i u pozitivnim mladim ljudima. Kad ih vidim ovako lepo kako rade u sali, kako se lepo druže, kako su pozitivni, onda ja kroz njihove ličnosti, pošto već evo dve decenije radim, 20 godina radim uopšte u plesu sam i kao koreograf i kao sudija, plesni i međunarodni. Putovao sam po svetu, sudio svetska prvenstva, preko 80 zemalja je u savezu u IDO, u Svetskoj plesnoj organizaciji. Naš SAPO, Srpska asocijacija plesnih organizacija, takođe broji veliki broj klubova. I onda u susretima uopšte sa mladim ljudima, pogotovo sa mojom grupom Uwe Dance, oni mi sami nekako kroz svoje pokrete, kroz svoje druženje, kroz neke svoje sposobnosti, meni kao koreografu daju ideje šta bih ja mogao sa kojim parom, sa kojim grupom da odradim. Na svakom koraku ja vidim neke nove ideje i koreografije su stalno tu negde u glavi, rađaju se novi pokreti, nove ideje, novi kostimi. Ono što je najzanimljivije su vaši kostimi. Da li ih sami pravite? Tako je.
I to je ožiljak ovdje. To je jedan od ožiljaka na mojim rukama. Prilikom pravljena kostima koristimo razne jeli, pomoćna sredstva preko pištolja za plastiku gdje je 100 stepeni temperatura te plastike kojom se lepe određeni delovi kostima. I vrlo često ta plastika kane i skine kožu, tako? Tako da ovaj, ja sam i trener, i koreograf, i plesač, i majstor na kraju za te kostime, jer to u Srbiji niko i ne zna da napravi. Ja kao koreograf znam koje će biti pokreti, koji koraci, gde šta mogu da stavim, da igrač podigne ruku, a da ne pukne deo kostima, jako su osjetljivi ti kostimi. I posle svakog nastupa moramo da ih remontujemo. Struja je svuda na njima. Koliko se dugo baviš? Pa, plesom se bavim 2 i nešto godine. Koliko si član ove grupe? Pa, upravo toliko. Ovdje sam počeo i tu sam. Kada si se odlučio za ples? Pa, na ples sam došao zahvaljujući svojoj drugarici koji je trener ovdje. Zajedno studiramo i onda me ona poslala, ubeđivala me duže vreme i eto, tako sam onda došao i tu ostao. Koliko se dugo baviš plesom? 6 godina. Šta je ples za tebe i kojim se stilom? Pa prvo sam počela da se bavim latino plesovima, pa sam onda došla u UV grupu, koja u početku nije bila baš UV, bili su akrobatski plesovi, pa smo onda uveli polako i taj UV i led kostime, neka druga priča interesantnija bila i tu sam odlučila da ostanem. S obzirom da igrate pod UV kostimima, oni su pretpostavljam veoma teški, koliko je vama u stvari teško da igrate po tim kostimima koji imaju struju na sebi? Pa dobro, struja nije problem, znaš, već problem je u tome što nemamo baš neku preglednost, igramo u mraku i to je zapravo najveći problem. Kostimi nisu ni malo lagani, imaju po 10-15 kg i nastupati u mraku u tim kostimima koji ni malo nisu lagodni nije jednostavno. Koliko je teško, s obzirom da si ti žensko, da igraš po tim UV kostimima koji su veoma teški? Pa, pored kondicionih treninga koje imamo, nisu toliko, stvarno ne mogu da kažem, više je problem što je vruće u njima nego što su teški za ples, stvarno nije problem, meni barem. Je meni mnogo više od samo pukih odlazak na treninge, jer smo mi svi kao jedna velika plesna porodica, družimo se i van časova, organizujemo tematske rođendane i čujemo se, imamo zajedničke projekte, pored tog grada na času, stvarno je jako pozitivna atmosfera, jako dobra grupa i mogu da kažem da imamo i muške članove ekipe, znači nismo ono pretežno klasično ženska grupa, mislim da nam je to veliki plus i ovom prilikom ako mogu da iskoristim da pozovem sve koji žele da nam se pridruže da dođu u Resavsku 28 u Plesni centar Mladost. Funkcioniš u kostimi s obzirom da u jednom trenutku može da svetli samo ruka, u jednom ceo kostim, jednom samo... Trebalo nam je puno vremena da dođemo do
do te, da kažem, tehnologije, da razvijemo tehnologiju. Sad trenutno smo eto, pri samom vrhu, sledeći program koji nam stiže će biti zadnja reč tehnologije vezano za te kostime. Tako da ćemo moći sve da kontrolišemo programski, znači koreografija se uradi, primjer, 2 minuta plesa, 2 minuta pored plesnih koraka koje igraju, ide i 2 minuta svetlosnog programa. Dakle, jedan igrač se vidi, drugi se ne vidi, treća dvojica skaču, pale se, četvrti se gasi, talas, prvi, drugi, treći, peti se pali, gasi, bit će jedno opšte ludilo, igra svetala uz ples, naravno. Uopšte došli na ideju da se igra pod uvek kostimima? Pa jednostavno, YouTube je jako bogat mnogim snimcima, pa i plesnim. Na YouTube-u sam video američki talent, pre možda neke 2 godine, i tamo sam video tu ideju u američkom talentu, jednu ekipu koja je imala te uvek kostime. Kasnije i led kostime, pa smo mi to, eto, tako, bukvalno sam video i u svojoj glavi sam već imao ideju kako će izgledati naša priča i sam sam pravio. Trebalo mi je sigurno više od pola godine, možda i godinu, da uđe, niko nema da vam pokaže, da vam kaže kako to, niko ne radi, to je jedinstveno. Jedinstveni smo ovde koji rade taj sistem kostima, znači led kostima, neonskih kostima. Puno stručnjaka vezano za rasvetu i led sam kontaktirao, komunicirao sa njima, tražio savete. Na kraju opet se to svelo negde na mene samom, na taj zbir svega toga u glavi što se skupio od raznih ljudi, raznih programera i ljudi iz te struke. I onda ja koji nemam veze sa elektrikom, znači nisam završio električnu školu, onda sam ja to negde sa svojim saradnicima i pomoćnicima uspeo da, eto, dođem do toga da mogu da pravim. Nekad je to trajalo 10 dana po jednom kostimu da se napravi i noći, sad je to mnogo manje, 3-4 dana da se napravi dobar kostim. Koliko vam je učešće u emisiji Ja imam tana doprinelo i pomoglo, s obzirom da ste postali mnogo poznatiji? Pa, to smo saznali tek kada smo bili na novogodišnjem vašaru u Hali 2, gde smo imali svoj štand, naš roll-up, billboard je bio, i onda su ljudi prilazili i kao da nas znaju. Jao, super ste bili, jao, mi smo, bili ste naš favorit, mi smo glasali za vas, jao, Uwe Dens, vi ste. Tako da sam ja tek tada, kad je taj veliki broj, 50-60 hiljada ljudi je bilo na sajmu, za tih 15 dana koliko smo bili, veliki broj ljudi je prišao i rekao, vi ste bili odlični, glasali smo za vas, baš sam je krivo što nismo gledali u finalu. Tad sam tek, kad je ta eto masa ljudi bila u kontaktu sa nama, tad sam u stvari shvatio koliko nam je talenat pomogao da nas ljudi prepoznaju kao brend, kao novu plesnu grupu Uwe Dens, jedinstvenu. Tako.